Bez Ade, Save, Igor Vins i Ana Duduković su nam se pridružili u ovom trenutku. Mene pesma ponala. Ja kad čujem prvi takt, ja ustanem, pevam, neki je falš, nemam problem, uopšte. Izvini Igore, neka je. I uopšte ne znam zašto sedim sve vreme, valjda mi sunce udarilo u glavu. Dobrodošli u leto u Srbiji. Kinesko veslanje, rekao si da ne znaš šta. Da, ali slušaj što je Igor rekao pre toga. Kaži. Pa slažem se, pesmom i mene isto da zanese. A rekao si ovde šta si očekivao, šta? Pričaj. Očekivao sam nešto na ulici samo kao na šetalištu, jedna kamera ili čak telefona. Kad sam video ovu ceo ovaj set. Podsjeća na? Ovo je šarenica na otvorenom, da. Gotovo danas gasi kamera, idemo kući svi zajedno. Šalim se. Ne može da se gasi zato što nisi naučio šta je kinesko veslanje. Ni Žarko ne zna iz Potere. Ni Žarko iz Potere ne zna šta je kinesko veslanje. Što je vrlo teško naći rupu u njegovom znanju, ali evo, uspeli smo. Ana Duduković je generalni sekretar Srpskog Dragon Boat Saveza. Ova organizacija postoji od 2013. godine. Toliko dugo se na kineski način vesla kod nas. Šta je to tačno? Koja je specifičnost ovog načina veslanja, odnosno na koji način i zbog čega se razlikuje od standardnog veslanja koje poznajemo? Kao što sama reč kaže, to je veslanje u zmajevom čamcu. Kod nas je ovo novi sport, od 2013. godine postoji, a prosto i u svetu i Evropska i Svetska Dragon Boat Federacija su osnovane tek 1991. godine. Međutim, u Kini postoji jako dugo, već više od 2000 godina i to je veslanje u ovim zmajevim čamcima. Oni su veoma atraktivni. Na početku čamca stoji glava zmaja, zatim imamo trup zmaja i na kraju rep zmaja. A koja je simbolika tog čamca? Inače, ovo veslanje je prvobitno korišćeno sa ciljem da se umire bogovi kiše u drevnoj Kini. Međutim, postalo je popularno tek nakon smrti jednog kineskog pesnika, ratnika Kujuana, koji je izvršio samoubistvo tako što je skočio u reku Milo u znak protesta protiv političke korupcije. I tamo je u Kini to duboko vezano za patriotizam i od tada je tog dana kada je on počinio to je 5. Tog dana se uvek tradicionalno održavaju trke ovih zmajevih čamaca. A zmaj je simbol snage, on je vladar i neba i vode i dakle dragonsi, Ada, dragonsi su ti koji upravljaju i vladaju svime. Dobro, ko može da proba veštinu kineskog veslanja? Mogu da probaju svi. Stari, mladi, deca, muško, žensko, sve? Tako je, sve. Nema ograničenja ni u polu, ni u godinama. Prosto mogu svi da se bave. Postoje različite kategorije i kada učestvujemo na takmičenjima od potpuno muških i ženskih posada do miks posada. Takođe imamo one najmlađe juniorske kategorije, zatim U24 premijer, a imamo i one seniorske kategorije, tako da bih pozvala i naše najstarije sugrađane da se oprobaju, jer recimo seniori A su uzrasta od 40 do 50 godina, seniori B od 50 do 60 i imamo čak i seniori C 60+. Ovde na Adi su bila organizovana internacionalna takmičenja, spremate se za novo koje će biti održano u septembru, ali tako? Tako je, 24. i 25. septembra. Ovde kod nas se održava već tradicionalno internacionalno takmičenje i IDBF Eurocup. Već imamo neke prijave, evo ekipa iz Irske se prijavila, prošle godine smo takođe imali dosta ekipa iz inostranstva. U okviru ovog festivala će nastupiti i Roze dame, one će isto imati svoju revijalnu trku. O Roze damama ćemo nešto kasnije, zato što je naša Jelena Đorđević-Popović sada u jednom kineskom čamcu da bi nam demonstrirala kako izgleda taj čamac i kako se zapravo vesla. Jelena, s kim si sada? Da te čujemo. Ja sam sada sa celom ekipom koja je veslala. Mi smo slušali Bilju Krstić i dobili smo neku inspiraciju. Može Slobo? 3-4. Leti, Ada, topla voda, za veslače živa zgoda. Dakle, slušajte me dobro. 6 klubova u Srbiji, 4 na Adi, 1 u Borči, 1 u Bezdanu. U Banja Luci se sprema novi klub. 241 registrovani takmičar. U Srbiji od toga 130 muškaraca i 111 žena, a u svetu 50 miliona registrovanih veslača. Sasvim dovoljno da vas uputim u ovaj sport, da koliko danas dođete i prijavite se u jedan od naših 5-6 klubova. Dakle, Slobo, čamac je spreman, ajmo od glave do peta, što bi se rekao. Znači, zmaj je čamac, spreman da se porine u vodu da bi veslači odradili svoj trening. Pre toga, naravno, treba priprema. Naravno, napred na pramat ide glava zmaja, evo tu je pored mene, pozad ide rep, onda ide bubanj, helm, gospodin koji upravlja, kormilar takozvani, i kad to spakujemo, guramo čamac u vodu i krećemo sa našim treningom. Jesmo mi sad spremni da uđemo u trening? Spremni smo da gurnemo čamac u vodu i da uđemo. Ilija, izvoli. Ilija.
Je prozivka neka? Ajmo! Prozivka kad uđem u čamac. Ajde kad uđete u čamac. Sada guramo čamac da bi ga porinuli, kako bi mi rekli to, da bi veslači bili spremni za rad. Dobro. Koliko vas ima danas ovde? Ovo je prebrojavanje, znači najbolje. Ako bude bila slika malo onako valovita, što će reći da se ljulja, nije kriv snimatelj. Ako bude ton malo šetao, nije kriv ni tonac, jer će ekipa naša ući u ovaj čamac i probati da makar malo doživi kako ovo sve izgleda. Ilija, ti radiš šta? Dok se oni spreme. Držim ritam. Ritam? Dobro, mogu li da čujem malo taj ritam? Dobro. Možemo li mi sada? Možemo. Dobro. Evo nas. Čamcu. Slabo vama hvala, vi sad veslate, Hvala i tako? vama, ja mislim da sam odradio A Mirko je sledeći sagovornik. Idemo malo još na vodu i onda ćemo da pričamo. Op. Op, neće nešto, mnogo smo teži. Ajde, Ček. imali neko gde buca je. Dobro. Kad kreće ta prozivka, Slabo? Evo, čim Hem naredi. Ne znam odakle se krenu, tebe mi. Može? Idemo prebrojavanje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ako smo se dobro prebrojali. Mirko, kažite vi meni sada kakva je bezbednost na ovom čamcu? ovo prebrojavanje, kao što ste videli prvo, ono je baš zbog bezbednosti. U slučaju da se čamac prevrne, pamtimo broj koji je bio do nas i u slučaju da neki od brojeva fali, znači taj broj tražimo. Dobro, koji sam ja broj? Vi ste trenutno trojka. Trojka. I kao što vidite, evo ga prsluk za vas. Dobro, ja ću ga sad samo ovako prisloniti. Dobro, kažite mi kojih sve profesija ima u ovom sportu, da kažem? Ko se sve prijavljaju i ko se zainteresuje? Zbog čega? Pa bukvalno su sve profesije, da kažem, zastupljene. Imamo i od mladih do čak 70 i preko godina koji su svuda u svetu. Znači ovo je sport za sve uzrasne kategorije. Jako je popularan za ljude srednjih godina koji su u ovo današnje vreme opterećeni tim poslom i svime ostalom, tako da oni popodne oko 6, pola 7, 7 stignu posle celog dana rada i priključe se treningu i uživaju sa nama na ovoj vodi. A ovo Iliju što sada slušamo, kako udara ovaj ritam, to je šta tačno pod Ilija je drevnom? glavni u čamcu, pogotovo na trkama, jer on daje ritam veslačima, a po drevnom on simulira udarce srca zmaja, jer je ovo drevni kineski sport, verovatno je Ana to već ispričala, i taj srce zmaja koje radi i koje daje faktički energiju za veslanje i za sve ostalo. Dobro, evo ako smo uspeli bar malo da vam približimo ovaj sport, mi smo srećni zbog toga. Prijavite se na Adi, kao što znate klubova ima dovoljno, pa se vidimo u sledećem uključenju. Molim gledalce da ostanu sa nama jer će se ekipa javiti, a zajedno sa njima simulirat ćemo, dakle, spasavanje, prva pomoć na plaži. Ostanite da saznate nešto novo i vrlo korisno. Slobodane, Milice! Nas još uvek interesuje ovo kinesko veslanje. Ako neko želi da proba već danas, ako smo ga zainteresovali ovom pričom, može da dođe kod vas u klub Ada Dragons i da kaže ja bih da vidim kako to ide. Ne treba nikakva posebna priprema, veština, fizička spremnost. Ništa nije potrebno. Ovim sportom možete da se bavite profesionalno, da idete na takmičenja, a takođe možete da izaberete da budete rekreativac, da dolazite posle radnog vremena, da se opuštate u prirodi, da ostanete posle toga, da se družite sa ostalim veslačima. Tako mi deluje kao dobro druženje u stvari. Sve vreme mi to neku dobru energiju. I akcenat jeste u ovom sportu upravo na tom timskom duhu, na tom zajedništvu u čamcu, a ne nije akcenat na fizičkoj spremi bilo kog pojedinca u čamcu. Takođe smo imali situacije gde su u nekom drugom, evo recimo u kajaku su žene formirale jedan tim, neke od njih su čak nastupale na olimpijadi, ali mi smo ih pobedile baš zbog toga. I samo da kažemo klub iz kog vi dolazite, a to je Ada Dragons. Kada je reč o Evrokupu, vi ste na 4. mestu. Na drugom mestu. Na drugom mestu? Tako je. Svaka čast. Vidim, zapanjen si, a? Vidiš šta je to? Htio sam da te pitam u ovom našem Dragon Boat četvercu bez kormilara. Koji sam ja broj?
ti si uvek petica. Evo, Pa prvi, da ti jedan, kažem. prvi. Pa petica je najbolji broj, A tako jest, je bilo a uvek u školi, na ti si uvek fakultetu, petica. očekivao sam da kažeš Onda ti si- desetka. očekivao sam da kažeš ti si čista desetka, viš šta, Uvek ne si znam. najbolji, zadovoljavajući Dovoljno odgovor sam je, položila. hvala. Ali mora pre Odlično. toga da dođe da vesla sa nama da bi Mora bio da dođe. 10. Igore,